Zdravo, dragi te drugici moji, i dobrodošli opet kod mene u moju kuhinju. Danas ćemo u stvari nećemo da pravimo, da pripremamo nešto specifično. Ja sam sad, vidite kao oko mene, ne znam koliko vidite, kod mene kreativni haos, ja spremam baš jednu veliku večeru za 14 plus minus ljudi. I svi vole Kineza, tako da im ja spravim kinesko-azijsku kuhinju. I nešto razmišljam. Jeste vi primetili da azijska, kineska, japanska kuhinja nema nikad leba? Nema leba nizušta. Oni koriste, osvali ovo više indonežansko, ove stvari. Neki ih zovu krekeri, a originalan naziv je krupuk. I krupuk je za njih kao kod nas hleb. Vidite li kako to izgleda, pokazat ću vam. Kao parčići plastike. Možemo mi da pravimo ovo, ja sam rada da vam pokažem kako se pravi. Proces jeste da je onako zahtevniji i pravi se od škampa i tapioki brašna. Pa se to onda sve melje i mulja i mesi i onda se pari jedan sat. I onda se seku ovako ove pljoškice, bukvalno ono milimetar debljine. I onda se suši da se dobije ovako ova plastika. On tu možda stoji do kraja života. Ali ja ću vam sad pokazati, jer ovo je jako lijepo raditi s decom. Mislim, i mi stariji ono baš se oduševimo kad vidimo kako se on na kraju pravi. Ovo još nije finalni proizvod. Finalni proizvod dolazi kada se oni ispeku. I kako se peku, sad ću vam ja pokazati sve, ali ću vam približiti da vidite bolje. Dok se ulje greje, da vam pokažem kako to izgleda. Znači, bukvalno kao parčići plastike. Ova je sa nekom paprikom, ova je naturel. Ispeći ćemo jedan i drugi pa ćete vidjeti kako. Znači, evo, ovaj se providi sirama skroz, vidite, zato što je naturel. Sad ćemo da pečemo, treba da jako zagrejati ulje, ja ću ga ovako u voku ispeći i kad se ulje dobro zagreje, onda uzmemo ovako šačicu ovog, malo promješamo i sad se dešava, bukvalno magija, vidite li to, kako to ide. I to je to, to je gotovo, ne smo se dugo pržiti zato što onda postanu ženjecavi, ovako su prskavi. Znači, bukvalno za sekundicu su gotovi. Evo ga još jednom da vam pokažem. Znači, šakica ovog unutra. I to je to. Gotovo. Jako lijepo da se radi. Kako raste, on bukvalno 5 puta veći bude nego što je u prvobitnom. Mene to podsjeća na čips, možete ga zvati i čips, možete ga zvati i kineski lebac, ali u stvari nije. Sad ćemo malo ovaj crveni da ispečemo. Da vidimo crveni kakav će da bude. Evo ga, na crveni, puna šerpa, ovaj još bolje raste, ovaj baš bolje raste. Evo ga, odmah vadimo da se ne prepeče, mnogo bolje ovaj, mnogo veći. Da li će nam trebati još jedan, hajde još koji da ubacim ovaj što sam izbacila. Zaista je simpatično gledati, evo ga, dolazi, ide, kreće, dešava se. Ovaj se zavrnuo, može tako, zavrnuti, skroz interesantno. Gotovi smo. Dovadim.
I evo ga, naš krupujk je gotov, bukvalno za par sekundi, kad je pripremljen, jel? Kako izgleda? Ovako izgleda, a ovako se čuje. A okus fantastičan. Znači, ovo se uvek služi iz njihova jela. Da li je lebac, da li su krekeri, da li što god jeste, ne znam nija, ali je dobro. A možete i ovako da ga napravite, pa uz uveč uz neko pićince. Sasvim dobro prolazi, ali mislim da je mnogo zdravije čipsa. Jeste da je ulju. Ima raznih ukusa. I kažem, ako budete zainteresovani, jeste da je proces, ali pravit ćemo. Ovo da vidimo i ovaj manji. Ali dobar. Meni ovaj je lepši. Ovo je malo slatka, kao da ima nekog kečapa u sebi. Ovo ima malo belog luka. Što god lepo, znači može da se dodaju razni ukusi. I ulje mora biti jako vruće. Jer ako stavite ulje koje nije vruće, onda budu onako tvrdi, gnjecavi. Niti hoće da narastu. Ostanu nekako mali, ispeku se, ali budu kao plastični. Eto, dragi moji, toliko je sad od mene. S kineskim lebom. Nije kineski, ovo uopšte nije kinesko, ovo je indonežansko. Azijska kuhinja, dodatak uz vašu večeru, ručak ili može da bude snack. Ili jednostavno zato što vam se jede. Ja pričam s punim ustima, baš sam nekulturna. Ali navikli ste, ili tako, na mene. Toliko za sad, pa idemo dalje. Ćao, čao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.